Evo da ti pokažem. Recimo slikanje. Da. Tu vama prečaci, pozivi, multimedija, kontakti. Šta imamo dalje, izbornik, vamo Bluetooth, evo teme, mali milion, šta imamo još, čak postavke, evo ovako malo, tragovi korištenja. To je samo malo izlizano. Eto. Ako treba još šta, evo recimo sad još igre da ti pokažem. Ima to igrica, ali ima još tamo u temi, budem ti rekao. Evo, to je to.